Сега, dođi сега. Aha. Čudi me da ima daš, a? Daš im, šta ti gledaš? Ja, reci, grizete me. Ne može. Reci, ne može. Ne može. Pa da, šta je? A? Šta je? A? Dođi. Ovdje. Ja, ne da sisat više. A? Gas. Drži, Bubi, drži, bravo, Bubi. Šta gledaš? Šta si isprljao?